10 političkih zapovesti. Ja sam gospod Bog, političar tvoj, i nemoj imati drugih bogova osim mene. Ne napravi sebi druga idola, niti kakva lika, nemoj im se klanjati, niti im služiti. Ljubi pretpostavljenog svog kao samog sebe. Sećaj se dana obmana, da ih svetkuješ, 5 dana kradi i svršavaj, a 6. i 7. dan je za odmor u rezidenciji. Poštuj na rečima narod svoj i zemlju svoju, da ti dobro bude i da dugo, dugo poživiš. Beži od istine. Ne čini prevrate bez velike nužde. Ne kradi na malo. Ne svedoči lažno na sudu istorije. I ne poželi ništa što je tuđe bez memoranduma. Postscriptum. Ne pendrči i ne potkazuj bližnjeg svog. Bile su 11. i 12. Božja zapovest, koje su prećutane iz čisto karijerističkih pobuda.